Zdravo društvo, ja sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u moj 6. mesec ili ti nadam se posljednji mesec, mislim trebalo bi, na terapiji Rokutanom. Ovaj video izlazi kasno, ja trenutno još uvek ni ne znam kada će da izađe, ali ste vjerovatno primetili da me nije bilo mjesec dana na YouTube-u, tako da hajde da počnem od današnjeg datuma i zašto me nije bilo toliko. Danas je 14. januar, da, ja ovaj video počinjem 14. januara, a ne kao i obično 12. decembra kada sam trebala da počnem, samo zato što nije bilo nekih promjena i generalno nisam smjela da se šminkam, zato što mi je u 6. mesecu, odnosno na početku 6. meseca, koža počela mnogo više da se ljušti i ukoliko ste gledali prethodni video gde sam bila u 5. mesecu, vidjeli ste suve pečate na kapcima, na očima, na gornjim kapcima, tako da njih nisam smjela da šminkam, mogla sam samo da ih mažem kremom, doktor mi je posle dao i neku mast, ali o tom potom pričat ću vam sada i o tome. Naime, ja sam otišla malo posle 12. decembra kod dermatologa na kontrolu, sve je bilo ok i odlučili smo da završimo ovaj 6. mesec 12. januara, s tim što mi je doktor rekao ukoliko mi ostane nekoliko tableta, da ispijem i to, ali nikako da ne prekidam pre 12. januara. Ja sam moju terapiju produžila na 18. januar samo zato što sam 50 mg počela da pijem 18. novembra, pa kao hajde da zaokružim da mi bude da sam pila 50 mg 2 meseca, a i doktor mi je rekao već ukoliko mi ostane još koja tableta da ispijem i to, tako da mislim da tih 5 dana koliko ima između toga nije neka drastična promjena, ali kao hajde da zaokružim na to. Dakle, ja sam bila kod doktora, mi smo se sve to lepo dogovorili, on mi je rekao, dao mi je neku mast za kapke, i rekao ukoliko ne bude prošlo za 2-3 dana da počnem da mažem tu mast. I ja se nisam šminkala naravno ta 2-3 dana i prosto to nije prolazilo, onda sam prešla na tu mast koja se maže 4 do 5 dana svako veče. Pritom ni ta mast mi nije pomogla, tako da sam ja odlučila da prosto odmorim ceo mesec od šminkanja, generalno lica, naravno uz to i očiju, Tako da za ovih mesec dana prosto nisam mogla da snimam, mogla sam da napravim neke tematske videe, ali prosto nije bilo potrebe da se nešto šminkam da bih snimala takve videe, tako da sam ja odlučila da odmorim moju kožu ovih mesec dana i ja znam da vi svi to razumete i hvala vam puno na razumevanju i na podršci, dosta lepih poruka mi je stiglo od vas. Tako da nisam zbog nekog većeg problema prestala da snimam, samo eto koža je onako užasno počela da se peruta i da se ljušti i sve to zbog hladnog vremena. Ja imam jedan savjet, mislim nije savjet, ali ovo je moje mišljenje, da je ove tablete mnogo lakše piti leti. Samo zato što nema tog hladnog vazduha na polju koji vam dodatno isušuje kožu. Jeste leti naporno, ne smeš na sunce, ne možeš na bazen kada je sunce, opet moraš da paziš da mažeš kožu ukoliko se previše kupaš, ali prosto zimi je koža svima nekako suvlja, zbog vremena i više se ljušti. Pogotovo kada sam ušla u 6. mesec, prosto nekako koža se više ljušti, jer sam tako dugo na 50 mg i zbog hladnog vremena je počela još više. Tako da je to jedini razlog zbog kog me nije bilo, ali zašto nisam snimala update-ove, jer nije mi se ništa posebno menjalo na koži i taman kada sam htjela da sednem da snimam, onda sam se razbolala, kao što vjerojatno čujete u mom glasu, izvinjavam se, ali šta ću, danas sam morala da sednem, tako da, nisam sigurna da li imam još nešto da vam kažem, ali ovo je moja koža za sada i moj neki plan je bio jeste da vama danas snimim ovo, pa onda malo posle 18. januara,
pa onda još malo posle 18. januara da vidimo kako će mi koža reagovati tih nekih prvih dana bez tableta. Ne znam da li će se nešto promeniti, znamo da u organizmu se prosto zadržavaju tablete i nakon nekog vremena kada prestanete da pijete, tako da ćemo videti, ne mora da znači da će se nešto promeniti 10 dana nakon, ali će se možda promeniti 2 meseca nakon, tako da i to ćemo videti, snimat ću se ja svakako i posle 6 meseci, o tom potom, vidjet ćemo šta će biti do tada, ali eto, mislim da za sada možete videti lepo ovde moju kožu, s tim što sam ponovo crvena malo, u ovoj te zoni najviše, tako mi, ne znam, dođu periodi, kao i na početku terapije, crvena sam, nisam crvena. Mogu reći da se to smanjilo u ovom 6. mesecu, ali definitivno je tu. Još jedna stvar koja mi se desila ovog meseca jeste da pošto sam se razbolela, imam problema sa sinusima, krv mi je išla dnevno 5 puta iz nosa, tako da imajte na umu ako se razbolite, imate osetljive sinuse kao i ja, prosto ti kanali su tu isušeni i onda će se sigurno dešavati da će vam malo češće ići krv iz nosa. Mislim, to nije direktno iz sinusa, već iz sluzokože koja je prosto u nosu, jel te, koja se suši zbog ovih tableta. Da li sam srećna što mi se završila terapija, odnosno što sada završavam, nisam sigurna. Ne znam kako će to dalje izgledati, to me jedino plaši, samo zbog toga ne mogu da se radujem baš, ali nadam se najboljem svakako. U principu ni ne trudim se previše da razmišljam o tome, jedino čemu razmišljam jeste da jedva čekam da ofarbam svoju kosu, jer je nisam farbala skoro godinu dana. Pričala sam u prošlom videu da kada ste na ovim tabletama koža je malo više, da ne kažem preosjetljiva na neke preparate, tako da izbjegavajte prosto blanš, farbe sa hidrogenom, čisto da budete sigurni da ne napravite prosto još jedan problem sebi. Tako da brown mi je stigla do pola, znači ne znam da li vidite, plava uopšte više nisam, tako da je ovo jedino idealno vreme da se odlučim da li ću da se vratim u svoju boju ili ću se ofarbati u plavo, tako da ukoliko se već ne ofarbam dok vi ovo ne budete gledali, pišite mi dole u komentare šta mi lepše stoji, ja mislim svakako plavo. Primećit ću vam se sada da vidite malo bliže kožu i to bi bilo to. Vidimo se za mojih narednih 7 dana. I još nešto pre nego što odem, htjela sam da vam pomenem ovu kremu, Pro Panten. Ovako izgleda, ovako se zove. Ja sam imala problema sa šminkanjem, dok imam ovako suvu kožu, stavljala sam dosta onako masnije kreme i prosto sa masnijih krema puderi malo klizaju. Ja ne mogu da čekam da to upije jer sam ja toliko kreme stavila da to koža ne može da upije, prosto mi je bila toliko suva da mi je bilo i još uvijek da mi je trebala tolika hidratacija i onda sam slučajno naletela na ovu kremu jer nije imao običan pantenol. U Tempu sam ja mislim da sam kupila ovu kremu u Tempu i bila je oko 200 dinara, ali mislim da ima i u drugim apotekama, možda Lili u DM-u, ukoliko je negde sretnete, molim vas, pišite mi. U principu, ovo je krema koja odlično hidrira kožu, ali uopšte nije masna. Ja nju danas imam preko celog lica, kao da ima neki silikon u sebi, lepo zagladi kožu i nekako kada se umivate vodom, osjećate da vam klizi pod rukama, kao da još uvek ima kreme, odnosno mislim da je to taj silikon koji prosto pravi neku barijeru između kože i prosto vazduha i onda zadržava vlažnost same kože. Ovdje ima 50 ml i kažem, bila je oko 200 dinara i videla sam da ova krema, odnosno na ovu kremu puder leže idealno. Nekako ova krema popuni porice
zato što ima taj neki silikon u sebi, a hidrira kožu, uopšte ne osjećate zatezanje. Tako da predlažem da probate ovu kremu iako imate masnu kožu, zato što nekako matira, uopšte se ne sija. Tako da, eto, ukoliko je neko probao ovu kremu, pišite mi, ukoliko probate ovu kremu, a imate masnu kožu, a i ukoliko imate suvu, zanima me vaše iskustva sa ovom kremom. Tako da, evo još jednom kako krema izgleda. Nadam se da vidite, jer je previše svetlo, pa možda i ne hvatate neke detalje. Ali da, napisat ću dole naziv. Dakle, Pro-Pantene Top 10 je valjda brand. To je bilo to, idem sad stvarno. I cijela društva, ja se izvinjam što mi se javljam u svom kućnom body mantilu. Ja sam inače osoba koja ne voli pidžame i ne nosim ih, ali zato iz kućnog mantila se ne izvlačim, tako je toplo i udobno i mekano, tako da. Izvinjavam se što me sad gledate o tome, nisam planirala sad ovo da snimim, ali sam došla da namestim pozadinsko osvjetljenje, pa sam se sjetila da bih mogla sada da snimim update. Inače, možda ćete nekada, ako se pomerim, vidjeti tu sijalicu iza mene, ali mislim da mnogo znači. Čekajte da vam samo pokažem koja je razlika. Znači, ovo je sa sijalicom i ovo je bez sijalice. Da li vi verujete? Ko bi rekao, pogledajte vi samo tu razliku i recite mi šta se više dopada, da li sa osvjetljenjem ili bez osvjetljenja. Meni se svakako, odnosno definitivno više sviđa sa osvjetljenjem, ali želim da čujem vaše mišljenje jer ovo najprve vi gledate, manje više ja. Tako da, eto, obavezno mi to recite, a sada ću vam kažem eto šta se desilo u ovih 5 dana od kada ne pijem tablete. Inače, danas je 23. januar. Ja sam tablete prestala pijem 18. Dakle, 18. sam pila. Od subote 19. sam već prestala pijem. 1, 2, 3, 4, tačno. 5 dana bez tableta i ono što mogu da kažem da se u principu ništa nije promenilo, sve mi se suši i dalje isto, čak sam ponovo dobila na ruci pečat suve kože jer sam bila na polju pa prosto je hladno i isto mi se koža zacrveni, pogotovo kada izađem napolje gdje je baš hladno pa uđem unutra gdje je baš toplo. Tako da ništa posebno se više nije dešavalo. Sve se isto suši, lice je dosta bolje nego što sam mislila da će da bude. Kada sam završila terapiju, mislim vidjeli ste i u prethodnom klipu, mada možda vama ne izgleda to toliko, nego ja valjda gledam sebe svaki dan. Koža nije savršeno ujednačena, prosto ne očekujem uopšte to od ovih tableta, ali prosto eto ukoliko nekoga nešto buni što koža nije savršeno ujednačena, da znate prosto sigurno neće biti, ako ne odmah, odnosno ako ne za 6 dana, sigurno neće biti za 6 dana, za 6 mjeseci, ako ne bude za 6 mjeseci sigurno neće odmah. Šta sam htjela da vam kažem? Rekla sam da se lice možda i prosto izjednači tokom vremena dok prosto ne budem na tabletama, ali trenutno sada je skroz savršeno što se tiče bubuljica, dakle nemam ništa od toga, jedino su te flekice koje su ostale, ali to više nisu flekice, to je više neko crvenilo. Ja, na primjer, ujutru kada se probudim, skroz sam onako bleda i lice mi je ujednačeno. Već kad počnem nešto da radim, valjda kad počneš da se krećeš, prosto počnem da se šarenim po licu i budem, na primjer, skroz crvena. Kako kad, ne znam od čega zavisi. Definitivno sam manje crvena nego što sam bila pre, tako da to je neki plus. Sada mi vi recite, ja ću vam još jednom snimiti update možda 30. januara, pa ćete vi već 1. februara gledati ovaj video. A vi mi samo recite da li želite na koliko, odnosno želite da vam snimim update posle terapije. Ja sam nešto razmišljala da to bude sad pa možda na 2 mjeseca, na 3 mjeseca, nisam sigurna, ali sigurno ću snimiti ono kao
posle godinu dana. Eto, samo mi vi recite vaše mišljenje kada bi vama značilo to da gledate. Tako da ću ja u narednom periodu snimiti i nus pojave ovog leka, šta sve treba da znate pre nego što počnete da pijete ovaj lek. Tako da, da, ukoliko imate još neke ideje, slobodno mi pišite dole. Ja ću se javiti vama još, eto, 30. januara, pa me gledate 1. Od već prve sedmice februara me gledate redovno. Pišite mi ideje za videe i recite mi da li vam se dopada ovako. Izvinjavam se ponovo u ovom izdanju, ali baš sam sad srećna zato što sam ovo malo kupila i onda sam morala da sedam da snimim nešto. Tako da, eto, mislim da je to bilo to. U ponedeljak već gledate video gde ću odgovarati na vaša pitanja koje ste me često pitali i mislim da sam pre 2 meseca još to okačila na Instagram i još vam nisam dala odgovor na ta pitanja, tako da taj video gledate u ponedeljak kao neki novi početak, ali da, početak ipak mesec i po dana nije mala stvar, tako da da, u ponedeljak gledate taj video, utorak gledate video na Instagramu što se tiče šminkanja, sreda, petak ponovo YouTube, subota ponovo Instagram, tako da eto. Vidimo se, odlazim, malo ću vas možda zoomirati da pogledate stanje kože, pa se vidimo za tih manje od 10 dana, 7 dana, ne znam koliko će da prođe, tako da vidimo se. I društvo, evo me, kao što sam obećala, 31. januara. Ja sam danas malo pospana, ne znam zašto, i onda mi ova svetla sad malo smetaju očima, tako da zbog toga vas verovatno gledam ovako na pola. I ne vidim da li sam namestila dobro osvetljenje, da li me dobro vidite, odnosno da li su boje previše izgorele ili nisu. No, nebitno, vratit ću se na temu, uvek odlutam sa teme. Dakle, danas je 31. januar i ovo će biti poslednje javljanje što se tiče ovog 6. meseca roku danom i ja vas molim da me pišete koje mesece, odnosno ne koje mesece, nego kada želite da vam snimim update, posle koliko meseci. Prosto ja nemam pojma kad bih to snimila, tako da mi pišite vi, ukoliko vi imate neku želju. Mogu vam reći da mi je lice dosta bolje, ide sve na bolje, međutim opet je periodično šareno, više nije onako crveno, nego šareno, a nekad sam ovako malo bleđa, mislim bleda skroz. Tako da, što se tiče stanja lica, zadovoljna sam. Ruke nisam mazala 2 dana i sad imam na obe ruke suve delove. Tako da, da, to moram ponovo da mažem. Što se tiče usana, usne nekako prestaju da budu toliko suve, moram ja da ih namažem, ali kada sam bez masti nemam osjećaj da će mi pući da moram baš odmah da namažem, nego mogu malo da iskuliram pa da namažem. Što se tiče lica, ne peruta se više, još pre neko večer sam pomislila da je počelo da se malo masti, međutim nije, samo sam ja malo natripala kreme pa sam utripovala, ali još uvek je suvo, ali više ne puca nigde, ne zateže me nigde, normalno ga hidiram, tako da, da. Neću da previše dužim ovaj video zato što je već dugačak jer sam malo editovala ove prethodne klipove i već sam stigla do 15 minuta, a plašila sam se hoću li imati šta da vam pričam u ovom videu, dakle ja sam fenomen bukvalno. Tako da eto, ja sam ovih prethodnih 7 dana baš ono aktivno snimala i jedva čekam da počnete da gledate sve te videe. Imam sigurno videe do sredine februara, tako da sledeće sedmice nastavljam, jel te, još da snimam za ostatak februara, ali stvarno jedva čekam da odgledate sve te videe koje sam vam spremila. Ja mislim da ću sada da se odjavim jer
Iskreno, više mi je glupo da brbljam, a i nemam šta više da vam kažem, sami vidite situaciju, tako da zaćutaću i otići ću. To je bilo to što se tiče moje terapije, dakle zvanično zatvaram ove mesečne update-ove što se tiče terapije Rokutana. Vas ukoliko nešto zanima, naravno pišite mi u komentare, predlažite šta naravno da snimim što se tiče terapije, a i ne mora da se tiče terapije. Tako da danas zatvaramo zvanično ove videe. Tako da vidjet ćemo šta će dalje biti. Nećete ostati uskraćeni informacija. Idem da namažem ove jadne ruke, a vas ostavljam da čekate moje naredne videe. Ukoliko vam se dopao ovaj video, odnosno ukoliko vam je bio poučan, obavezno ga lajkujte, ne zaboravite da se pretplatite na moj kanal za mnogo make-up tutoriala, a mi se vidimo u videu u ponedeljak.